Dobar dan. Komšija, jesam ja lud? Koliko ja znam nisi. Izgleda ko da jesam. Šo? Sirak mi se pojavio u kukuruzu. 2-3 puta ga prskam godišnje da se što pre sasuši. Kada ono cvrc. Međutim, kozinat, on se zapatio ko da ga prihranjujem. Komšije mi se smeju. Šta da radim? Slušaj, komšija, svi su oni već bili po tom pitanju ovdje. A bili, znači... Da. Divlji sirak je postao otporan. Ranije se to jako mnogo prskalo. Pa kad je došla ova nova hemija, ova jeftina, tek onda se još više prskalo. I sad se kao sirak naljutio pa je postao otporan. Ja znam da je muka, ali pazi, postoji rješenje. Kad je muka, tu je komšija đuka. Šta da radim, đuka? Treba da posuješ ultra hibride kukuruza. Znači njih je malo teže naći, a ja imam 10 vreća, to je otprilike tamo dovoljno za tebe. Pa daj da uzem pa da nosim. Ali prvo moraš te ultra hibride da prskaš sa preparatom Focus Ultra. Focus Ultra može da uništi divlji sirak u korenu. Znači uzem Focus i prskam sve kukuruze. Stani, to je opasno, to ne smiješ da radiš. Sa Focus Ultra može da prskaš samo one hibride koji u nazivu imaju Ultra i da na vreći piše Duo System. Onda možda prskaš sa njim. Znači uzmem Focus Ultra i to je to. I to je to. Sad da vidimo ko je smešan, komšija.